Stručnjaka, ja sam Soda, ovo je Zdravko i danas ćemo pričati o vrlo zanimljivoj temi, a to je studiranje na Fakultetu dramskih umetnosti. Tako je, postoji mnogo foruma na tu temu, ljudi se interesuju oko samog prijemnog, oko samog studiranja. Da, kako dosta to se izgleda. mistifikuje ta tema FDU-a, kako se tamo... Neki kažu čak da prijemni uopšte ne postoji. Da, čak je i to bilo na nekim forumima. Jel postoji prijemni? Ti si bio? Pa i ti si bio. Ja sam. Mislim, Nego, ne znam, moram da te pitam da si studirao. Prijemni postoji, dakle... A eto, mislim, mi ćemo sada pričamo iz 3 ugla o tome. 3 nivoa nekako. Tako je, kao, evo, Soda kao neko ko je pokušavao da upiše, da. Ja kao neko ko je završio to i kasnije ćemo imati gosta kao neko ko i dalje studira to. Da. Tako da imate sve 3 perspektive i to će da bude baš zanimljivo. Sad ono na čemu ćemo mi uglavnom da se baziramo je, o čemu najviše znamo je prijemni i studiranje filmske režije. Da. Sad za glumu to možemo i nešto da o tome da kažemo, ali ja. Dobro, pa ništa, kako je tvoje iskustvo bilo na, koliko si ti puta? 2 puta si pokušao. I? Pa ništa, prvi put nisam prošao ni onaj prvi krug. Opštu kulturu, bio sam baš neinformisan i opšte nekulturan sam bio. Tako da nisam ni prošao taj prvi krug, možda i bolje. A drugi put sam prošao drugi krug. U drugi krug. I onda, to se završava moje iskustvo sa time. Je li drugi krug bilo neprijatno iskustvo? Jeste. Mislim, neprijatno onako malo, ne znam, taj intervju i sve to je bio meni onako malo stresan. Šta ste pitali? Pitali su me da ispričam nešto smešno. I ti ja nisam mogu u trenutku da se setim, baš ničeg smešnog, ispričao sam nešto, uopšte nije bilo smešno. Što je situaciju učinilo još neprijatnijom. A ne znam, pitali su me koje filmove volim da gledam, ni za to nisam bio spreman. I nisam očekivao da će to da me pitaju. Ne znam šta su pitali su me šta sam gledao tipa skoro ili tako nešto. Ne znam, ja sam bio gledao tad. Porodično blago, dao se 17. put. Ne bre, nego gledao sam tad, ne znam, pomenuo sam ovog nekog, onog Von Kar-wai'a, tad sam gledao i ne znam što i kako smo pomenuli. Ja nikad nisam gledao Von Kar-wai. Meni su on sviđa, nezanimljivo. I ove braću Coen, da. Tu ne znam kako smo došli do toga. Pa ja sam pomenuo. Gledao sam ovo braću Karamazu. I ja sam potpuno pomenuo. Oni su me pitali, ne znam šta je više bilo, kao pitali su me, ne znam, nešto za braću Coen, ja sam tu nešto počeo da lupetam. Videlo se da su provalili da lupam gluposti. Ali kao ajde, i ne znam, pričao sam o jednom filmu, pa su onda pitali za drugi. Isto od njih, ne znam šta sam još gledao, tipa lupam preko, pričao sam No Country for Old Men. Onda su me pitali, dobra, neki drugi, ja sam onda rekao, dobra, ajde Fargo, pa sam nastavio da pričamo No Country for Old Men. I oni su to kao rekli, dobro. Drugi je Fargo, a da se ja vratim. Dobro, dosta, da, kao okej, hvala ti puno. A dobro, otkud to tvoje interesovanje za režiju? Ne znam, slično kao i na forumu, ono što smo nešto čitali. Mene interesuje režija, mene interesuje kao, ne znam, da pravim i glumim pravim filmove, da glumim u filmu, eto, ne znam. Ja konkretno isto nisam znao šta je režija dok nisam upisao. Pa, ne znam što baš režiju, kad kao pomisliš, bilo bi dobro da studiram neki umetnički faks, ili kao filmu dođe opet nešto kao moderno, onako nešto, znaš. Slikarstvo, to ima još od preistorije. Budeš umazan, onako celo. Slikarstvo, ljudi su još na pećinama slikali, ono. Ne znam, muzika isto su ljudi udarali u neki, još odavno, ovo ti je nešto moderno. Ti znači voliš samo moderne stvari, te stare. Ne može umetnost, ali modern. Eventualno fotografije, ili tako nešto. Je li fotografija umetnost? Pa jeste. Pa dobro, ne znam. Koliko ima ukupno umetnosti? 7. 7, pa si studirao nisi. Kako 11? Koliko ima muza? Kažu za filmsku umetnost da je 7. umetnost. Ne, to kažu za novinarstvo 7. sila. 7. sila. A koje su 6 sila? Da se vratimo na prijemni i to. Kako sam hteo, pa
Ne znam ja što sam hteo. U nekom periodu mog života verovatno su mi bili zanimljivi filmovi, pa sam kao ja tu video da sam ja nešto bi mogao isto to da radim i onda sam to hteo, otkud znam. Snimao si oba filma, jesi? Ba da. Da. Ali mislim to je ono... Mislim zanimljiv je ceo taj proces, ali... Nemam pojma. A što si ti tako pišeš? Ja nisam uopšte ništa znao tamo. Ja sam teo da samo što pre odem na faks kao. Što nije ti se sviđalo u Kruševcu? A toliko si nahvalio bi u prvoj epizodi Kruševcu. To kasno mi je došlo iz dupeta u glavu. Pa ne, mislim, moja priča sa FDU-om je ta što sam ja imao devojku koja je bila starija 2 godine od mene. I onda je ona upisala faks 2 godine pre mene i onda sam ja samo tražio kako da što pre odem za Beograd kod nje, jer sam bio romantično zaljubljen. Da. I onda sam vidio da FDU može se upiše posle bez završene srednje škole. Išao si redom pitao šta može što pre da se upiše. I za FDU sam znao samo da postoji gluma tamo i ništa drugo. I onda sam pokušavao da igram u nekim predstavama. A onda sam vidio na šta to liči na snimku. Što? Kako pa šta glumio si u Mamma Mia? Pa da, to baš ni na šta nije ličilo. Što? Nisam gledao to predstavu. Pustit ću ti DVD-ka. Možem da pustim za Patreon, za Tomić da gleda. To, i onda sam shvatio da nema vajda od toga. I onda kao daj da vidim na spisku šta ima još. Tu kao režija, produkcija, ja sam mislio da je to u principu isto i onda sam pričao sve vreme da ću da upišem režiju ili produkciju. Svi koji su imali veze s filmom su rekli pa to nema veze jedno s drugim. I onda sam se kao odlučio za režiju, pošto su onda kao to je kao malo umetnički. Da, ja sam bio sezona, gledao sam dosta filmova, možda to znači nešto. Ali onda nisam imao nikakvog pojma o tome šta je kao, znaš, kao sada režija, pa tu znači mora bude nešto umetnički, onda umetnički filmovi, kao nisam znao šta su umetnički filmovi. Da, kako da počneš sa time, dobro, ajde na sajtu. Zapravo sam shvatio sve filmove koje sam tada gledao su bili dobri filmovi, samo što sam ih ja smatrao za, ne znam, kao američki su pa su komercijalni, pa nema pojma. I onda sam kao krenuo da gledam Bergmana, ništa mi tu nije bilo jasno, ali kao sam nešto... Na švedskom je pa. Da. Znaš da sam Personu Bergmanovu gledao, ja mislim jedno 3-4 puta, svaki put bez naočara i bez... kad je bilo titlova nisam imao naočare, a gledao sam i bez titlova kao... Dobro, film je pre svega vizualna umetnost. Ali dobro, neko nemaš naočare, nemaš da vidiš to. I tako da sam pokušavao posle 3. godine i tad sam ispao najveći debilčina. Mislim, nisam ispao debilčina, ali sam baš bio klinac kao... Prošao sam u drugi krug i onda smo me pitali... Pa viš ti si u 3. godini prošao u drugi krug, ja sam bio druga godina faksa kad nisam prošao. tu banu. Tako da možda zamisliš. Nisam znao ništa. Pa ništa, pitali su me to kao šta volim, koga volim, kao volim. Ako rekao volim devojku zbog nje hoću da pišem. Da, sam rekao, to možda bi mi primjer. To bi bilo, to bi 100%, bio bi ko neki Slavko Štimac. Da. Ne znam, pitali su me kao gde sam putovao kao nešto najskorije, ja sam nešto pomenuo Dansku, ja kao ja ispričam nešto zanimljivo, kao šta je bilo u Danskoj tamo zanimljivo, ja sam krenuo pričam o nekom tornju, nešto kako taj toranj ide, kako stepenice idu u kruga, u stvari inače je rukohvat sa desne strane, ali nisam ni znao da li je sa desne ili je s leve, uglavnom na tom tornju išao suprotno, jer kralj kad se mačuje, onda može drži maču. Uglavnom to sam tako pričao jedno pola sata. Isto kao i sad. Možda jeste, a možda i nije i ništa. Onda sam tu pao. Tad se sećam, bio sam kod nekog druga na Novom Beogradu, kod njega sam spavao kao za vreme prijemnog i posle tog intervjua sam izašao onako izgubljen, ne znam gde se nalazim, baš su mi ispresecali i baš sam bio sezona ti si debiličina najgora, ti nisi sposoban da živiš. Da. I onda sam nešto krenuo peške do njega i onda sam se izgubio negde. Onda sam nekako završio u Zemunu i stajao sam na stanici negde i pitam nekog čiču kao, jel ovde staje, jel ovde bus za u grad? On me pita kao za Beograd. Ja sam se zvano, gde sam ja? Izgubio sam Novi Beograd. Novi Sad, šta je Da. I ja da sam stigao kući, i tako da... I onda sam kao posle, za godinu dana, naučio da ne treba se tripujem i da kao... Da, samo budi opušten. A ima dosta ljudi koji se tripuju? Ima mnogo ljudi koji se tripuju, ali uglavnom ti ljudi ne upišu faks.
To je isto bilo moje iskustvo na prijemnom, kad sam upisao. Tu je bilo ono, na kraju kad sam ušao u taj treći krug, sad ono, tu sam ja, par normalnih ljudi i tipa 20 ljudi koji su završili svetsku književnost, imaju 2 faksa iza sebe, ili se ono 5 godina bave filmom, znaju sve profesore, pa kako, otkud znam snimim filmove, amaterski, šta god, znaju sve profesore, znaju sve šeme. Ili... Šalim se. I ja sebi su ono šta ja tražim među ovim ljudima, kao ono, znaš. Pošto inače, i tad sam ja čitao te forume i to i na tim forumima, inače piše to kao režiju, ne primaju na režiju ljude koji su ispod 30 godina, koji nemaju već završen faks, znaš. A koja je logika iza toga? Pa ne znam, mislim to je kao, nemam pojma. Ja sam čuo da oni baš ne vole te koji imaju oformljeno svoje neko mišljenje i svoju neku, šta god, jer hoće da te oni oblikuju po svom ukusu. Pa dobro si čuo to. Hoće tebe da naprave nešto. Čovjek. Šta da naprave? Mislim, kako te oni oblikuju to baš? Pa kako te oblikuju, ne znam, gledaš filmove, malo, nemam pojma. Oni ti puštaju filmove koji oni hoće. To, ali onako kao kako se zove? Otvariti oči, to mora da gledaš to. A ovamo ti čita neku teoriju estetiku. na repeat samo. I ti posle 4 godine izađeš kao Krastavac. Oblikuj tu Krastavac. Dobro, i stigo nam je gost. Kao što smo već rekli, sad ćemo iz jednog trećeg ugla da pričamo o studiranju FDU-a. Naš gost je večiti, najduži vjerovatno student filmske režije Luka Pređa. Ćao ljudi. Ja mislim da nisam najdugovečniji, ima tu još par ljudi tipa Wagner ili neko, ono, ako ga se sećaš, mi smo inače zajedno studirali. Aha, dobro, da, dobro. Ti si rekao za režiju? Da. Pa dobro, onda možda i jes. Slušaj malo. Pa dobro, koliko dugo si već sad student? Pa trenutno sam apsolvent, ne znam na šta tačno misliš. 8 punih godina i idemo na 9. napadamo. To je otprilike. I koliko još imaš pravo? Još 2 godine? Pa još 2 godine posle tog nekog reupisa koji me čeka da. Zato što sam ja generacija Bolonje, a po Bolonji maksimum je 8 godina, onda se tu nađe neki modalitet kako da mi specijalci ipak ostanemo na fakultetu, da ga ne završimo prerano. Ti temeljno znači studiraš baš? Pa temeljno, da. Nekako shvatio sam da na početku fakulteta nisam uspeo da postignem sve ta predavanja koje su bila, sve obaveze i onda sam odlučio da ih dupliram. Na tenane. Na tenane, da. A stvarno, mislim, neke stvari sam stvarno sad naučio koje da sam diplomirao kao recimo kao neki, nikad ne bi naučio. To je naučio sad neke stvari po novom, neka novo kadriranja, nove forme. Malo novi zavjet. Pa dobro, ajde da krenemo od početka, ne znam, kako si se prvo zainteresovao za filmsku režiju? Mi smo malo pre pričali uopšte kad sam hteo da upišem, nisi ni znao šta je režija. Ja sam bio na pravnom fakultetu pre toga, 1-2 godine, s tim što sam pola godine stvarno studirao, a ostalo sam lagao svoje da studiram. I tu stvari ima jedna dobra priča, Ćale me provalio, ali mi nije rekao da me provalio, samo ja se sećam sad kad premotavam, rekao mi je naknadno kad sam upisao režiju, ti je bio baš onako razdražen i stalno je nešto bio, ja sam mislio koji drkađi je, šta je čoveku, znaš. A on je u stvari saznao preko nekog kanala da ja ne idem na taj pravni i onda izokola kao govorio kao ja Luka pa mogu bi ti da promeniš kao da promeniš fakultet, a ja kao ne tata meni se ovdje baš sviđa. I na kraju nekako je on izvršio pritisak da smislim nešto novo i ne znam, zanimala me dramaturgija u stvari, to sam nešto zapravo želeo možda onako, ne baš intenzivno, ali imao sam neku želju. I onda sam razmišljao, rekao, jebote, ja sad napišem nešto mnogo dobro i onda dođe neki seljak, reditelj, uništi mi sve i onda sam odlučio da ja budem taj seljak. I nekom drugom da se usereš. Pa da. Što da tebi, Pa dobro. Pa dobro, ti si iz prve si upisao, tako? Jesam, da, iz prve. I došao sam malo tamo kao pao s Marsa, u smislu, mislim, gledao sam ja filmove, ali nije mi to bila neka velika želja kao da mi je moje
telo kad to me stremilo, znači duša, nego sam... Ja Kako mislim, obično to mora Kako obično to mora, da. Pa dobro na nekom posvesnom nivou, ali ja mislim da sam mi zato i bio interesantan, zato što sam došao malo kao ono, balvan, ne ko balvan, ali ko ono, tabula rasa. Aha. Da. Dobro, možda zato su te i primili da bi te oni oblikovali. Da, to smo rekli da oni hoće. I onda sam ja ostao tu da me oblikuju, da me detaljno, onako, znaš, sa svih strana. Ti si njihovo remek delo. Tako je. Posle možda i ugase, pa da ti diplomirao. Ili ga presele, ali što se... Pa dobro, i ti si, inače samo ne znam da kažemo da smo ti i ja klasići. Pa da. I ti si ono... Mi smo ono, to je bila moja prava klasa, ovo posle tako, toga sam ja upadao u neke razne silom prilika, ali sam zapravo odslušao sve 4 godine na kraju s vama, iako četvrtu nisam mogao da polažem završni ispit, ali sam dolazio. Donesam vam piće, oni su polagali diplomski ispit, a ja kao sam čekao ispred i oni su naručili priče profesori iz kafića. I ja sam zamolio ovog konobara, rekao, molim te, daj mi taj ajncer ja da unesem. Se pojavio na ispitu sa ajncerom. Šta su ti rekli profesori? Do tad nisam otišao ni nijedan diplomski. Šta su ti rekli profesori? Pa pojavio smejali se, super, bilo im drago, seo sam, sve je bilo cool. Ali dobro, kad si upisao, bio si prvi na listi i dugo si držao si to mesto prvi semestar. Prvi semestar sam utvrdio, a onda sam kapitulirao. Šta se desilo? Šta je bila... Mislim, ja se sećam, prvo svi su hvalili. Ja nikad nisam vidio taj tvoj film za prijemni. Inače, pa film za prijemni, ja sam se nešto pojavljivao u tom filmu za prijemni, pa onda nekako nisam imao, ja sam igrao u njemu isto, pa nisam imao želju nikome da pokažem, nešto mi je to bilo frka, ja igrao nešto, nije bilo dobro, zato si reditelj, a ne glumac. Pa da, mada kažu da je da su reditelji neostvareni glumci, jel tako? Kao što su svi ostali neostvareni reditelji. Kao da svi suprotno od onoga što zapravo žele upisati. Ne znam da li je neko neostvareni montažer. Neostvareni montažer. To su tonci. To su tonci, da, tonci. Ili ovi što titlove nameštaju. Dobro, kako ti je, ajde da krenemo od prijemnog, kako ti je to, nemam pojma, ja sam bio pogubljen od svih. Ja sam nekako došao onako kao smiren i onda su mi toliko ljudi prebacili stres, znaš kao svi čekamo, svi nešto pričaju, baš smo pričali bili o tome više puta, ovi neki pričaju, mi znamo ovoga profesore, gledali smo sve filmove, šta ovo niste čuli, očekuješ. Tu sam se osjetio malo, znam da sam se onda izdvojio, dobro ne prvi dan, ali drugi dan recimo, drugu etapu prijemnog, sam poneo neke stripove, i nešto. Da, ja se sećam tebe da si rešavao ukrštene reči. Moguće i da sam to. Tako da to je zapravo tajna kako upisati filmsku režiju, ponesiti jednu osmosmerku. Da, ajde kad smo već kod toga možemo da pričamo, da malo demistifikujemo taj prijemni. To su one razni komentari na forumima, tipa je li istina da ako im se ne svidi tvoja frizura da je moguće da ne upišeš ili ti si tako bila frizura. Ovako je bilo tako da nije bilo do frizure. Ti sad moraš tu frizuru dok ne završiš. Tako je, da, što je istina, stvarno. Ja sam imao dužu kosu kad sam završio, onda sam napokon kao da se... Aha, mogo si da si dopustiš. Šta? Ali pa vidiš da Goran, naš drugar sa klase, on je imao jednu divnu neku bujnu kosu i pustili su je za njega. Za tu kosu je upisao i onda se šišao, prevarant. On je na vezu, znači. On je, da. Ne znam, postoji uopšte prijemni? Prijemni, pa, mislim. Pošto to je jedna od stvari koje smo našli na forumu. Na forumu je neko pitao kako ide taj prijemni ako uopšte postoji. Do duše za glumu, ali kao... Pa, mislim, onaj deo koji sigurno postoji, to je ono opšte znanje, onaj test opšte znanja. A posle kad se uđe jedan u kancelariju, onda kad se uđe, onda ako imaš svog čoveka, onda upadaš. Ne, pa, znaš šta, mislim, bilo mi je malo to stres kad sam se pojavio, radio sam analizu filma, mi smo radili Billy Elliot, to je bilo onako interesantno, rudar baletan. Taj test opšte informisanosti, tu se ljudi pogube, mislim, ja znam da sam neka pitanja, mislio sam neću proći, pa nekako se nešto ipak, ne znam da li se ti sećaš kako si prolazio, ali Pa da, ja sam dosta prepisivao, iskreno. Pa da. Pa mislim da tu i mora malo da se zažmuri, pošto su dosta bila teška pitanja. Sećaš neko pitanje? To sam da teo pitanje, sećaš neko. Sećaš se pitanje koje je kao poslan saznao, ali koji dalje nije baš nešto jasno ko je to. Kurt Weill, ko je?
To je kompozitor čiji tipa, ne? Brechtov, da. To je bre za pozorište, da se žalimo tu uopšte. Apelaciono. Znam da je bilo neko pitanje tipa da je odgovor bio Assange, da li bilo ko je snimač Wikileaks ili tako nešto. Ali bilo je nešto, kao kako se zove, tad je bilo, tad je bilo, kad sam ja upisao, bilo je arapsko proleće. To ne znam. Ali je bilo kao, koji je drugi naziv za arapsko proleće? Jasminska revolucija. Ja sam to tad čuo, samo nisam posle nigde, ni čuo, nemam veze s tim. I onda posle toga, dobro, pre toga smo snimili film, svi smo došli s nekom pripremom, ja sam ubacio sebe u film, pomislio sam možda to može bude okej. Pa melodrama, onako ljubavni, neki raspad jedne veze u 3 doručka. Ja mi se zove, idu neke 3 pesme Lurida, na primjer, jeste, sve 3 su bile od Velvet Undergrounda, i kroz taj doručak kao raspad, gde je lik raspada, a riba odlazi. Suštini. Znam da su mi rekli kao, a pa dobro, znaš ti igraš mamurluk dosta dobro. Stvarno sam ga da si nekako iskreno da sam ga odradio. Bilo mi je okej što sam bio loš đak. Jer su odmah, to im je bilo interesantno, što sam bio, ja sam bio nešto 27353533. Ko fiksni broj. Ko fiksni broj, da. I onda im je to bilo kao dobro, kao kako si imao ovaj prosek, ne možemo da verujemo, a Bajić je išao u istu srednju školu kao ja, on je rekao, ja sam imao malo bolji prosek od tebe, ali meni je Keva bila direktorka, da se sećam. I malo su me tu opustili. Mislim, opustili, dalje sam bio skenjan, samo tako, ali su me malo pustili. I ništa, onda, šta je bilo posle? Posle toga idu one vežbe već. Posle one vežbe, da. Da, te vežbe, nešto mi na Kališu usamljeno, znam da to je bilo... Da, mi smo imali različite teme, stvari, to je svaka grupa. Aha. Ja sam imao igru na Kališu. Pa to je to mi je baš uopšte, ovo usamljenost, još ja sam nešto išao u crkvu, one svete petke, pa kao snimam usamljene ljude koji traže društvo Boga ili nešto tako, sam pokušavao, bio neki tip koji je, ja ga molio, rekao, molim vas, jel mogu, ja bi to kao Tarkovski fresk, znaš, da ga navučem, a on kao, aj dođi do konaka, znaš, a klinac neki iz Bogoslovije, tek završio, i sedam Čekaj. Hodamo po tankom ledu. Dođi ti kod mene u sobu. Snimimo ti amaterski film. On je kao, ajde dođi da se mi dogovorimo. I seo sam u konak i on je izvodio neki duvan dram, sećam se, pušio i vadio paljač ovako, pa na upaljaču 2 ribe. I on kao, šta ti treba, znaš, i ja mu objasnim, kao, kaže, ma idi snimaj, znaš. Delove baš sam uvereno i ja kao super krenuo tamo da snimam i dođe glavni pop, ne znam kako se zove, taj starešina tog manastira i on kao, mene nisi pitao, ne možeš, i rekao, molim vas, imam pola sata, pošto to, kad su te etape, im dobiješ 3 sata, temu i kameru i nepoznatu lokaciju u kojoj je uvijek Ada Cigandija ili Kalemeg. Čekaj, ali znači ti si rekao imaš pola sata, a 3 sata vam traje vežba, znači ti si 2,5 sata pričao sa ovim popom. Pa ne, snimio sam ja nešto malo. Inače, tu možemo da damo jedan dobar savjet za polaganje prijemnog ispita, a to je da možeš da imaš, pošto uvijek je nepoznata lokacija i nepoznata tema, ali ti možeš da imaš nekog poznatog drugara koji ti je na vezi i kome javiš kao, dođite vamo na Adu, vas dvojica, da mi, znaš, nešto, ne moraju oni da glume, ali da pomognu, da nešto odrade, znaš. Tako da, eto, malo ćemo da zeznemo koncept. Ne znam kako se to sad radi, mi smo imali, tad smo na onim mini DV trakicama snimali. Imalo je koliko beše, 15 minuta materijala si mogao da snimiš, valjda, tako nešto. To se ne sjećam, da. Bilo je nešto ograničeno. I onda to se posle montira na fakultetu sa nekim montažerom sa 2. 3. godine. Znam da mi je on dosta pomogao, taj tip, nisam ga vidio posle toga. Ali dobar je bio, mislim na njega često. I posle toga u studiju dobiješ isto temu i 2 glumca i kako radi, i 3 kamere i onda kako radiš s njima. Pa kako radiš s njima kad nikad pre nisi radio sa glumcima, niti šta, znaš šta radiš? Pa znaš šta, oni su baš spremni da ti pomognu, naravno puštaju te da ti dođeš do nekog svog izraza, nemaš tu izraza, ali do nečega što želiš čisto, a onda ti oni uobliče, oni su da kažem dali ton. Ja sam rekao, ajde kao mogli bi da čitate, baš sam te stripove koje sam doneo tad bio da ih čitam za sebe, onda sam ih iskoristio nešto, imao sam prevaru ili tako nešto, i onda kao njih dvoje leže na krevetu, nekom napravljenom i kao prave se spavaju, onda malo Krišom čita Asterixe, a ova Krišom ti čita Politikin zabavnike, tako nešto, to je bilo,
Ali ovi, to su bili ovi Zablaćanski i ko je tu još I bio? ja mislim da je bila Milena Živanović. Jeste Milena Živanović. A čekaj, ti dobiš glumce kao Sa student? fakulteta. Aha, sa fakulteta. Sa fakulteta, oni su tad još uvijek bili. Tad je još uvijek bio i Bata Živinović na fakultetu kad se opisivao. Kao doma. Čekaj, Kaljev I sad ti razgovori, to je onako uvijek ti postavlja neko pitanje, ti ne znaš šta da im odgovoriš na odbranama tim, pa sad a uglavnom su to neki odgovori koji su najočigledniji, ali ti misliš da te pitaju nešto komplikovanije. Tako je bilo i kroz studije, za gomilu stvari, znaš kao nešto, i ja kao, šta li je sad, jebote, i on kao, pa... Ovo sigurno nije, a kao... Da, i uvijek je to. Ja se sećam to kad je bilo taj treći krug za studiju, to sa 2 glumca. Da. I ono, znaš kako nas podele po grupama, valjda koliko nas je bilo po 3-4 u koji, ne znam, dobiju valjda istu temu ili šta god. Znaš, i onda kao ti slušaš, izađe pa kao šta je tebi bila tema, pa skupljaš šta su bile teme i bio neki lik koji je kao, znaš, ono, baš se ono spremio i kao sedi i sad kao šta je bila tema, kao bila prevara i nam pojma, znaš, ono kao, aha, dobro, evo ovako ćemo, kao ako mi bude prevara, onda ću ovako, oni su u kolima, onda ono njemu puši, onda ga poljubi, onda on njoj lupi šamar, da, može to, kao. I onda kao, ajmo dalje, kao, rastanak, znaš, kao, i onda kao... Oni su u kolima, onda nema puši. A bilo je tu baš raznog sveta, bio on je lik neki sa sirenama, onim nekim, što je on glumio u svom filmu Sirenu, kao za nasukanu na obalu. Ne znam da se sećaš. Šta Sirena? Nije upisao, ono, ja mislim da je ušao samo na razgovor i izašao posle 2 minuta. Ali nešto sam sad razmišljao šta je... Mislim da je dobro za taj prijemni da se pravi to kao malo melodrama. Mislim, oni su nas uvijek i kad smo pisali i ohrabrivali da bude tu nešto muško, žensko ili ono, kako već, ali da budu neki ljubavni odnosi, jer to kad naučiš da radiš, onda možeš da radiš i žanrovske filmove, jer svugde imaš zapravo taj neki odnos. Pa da, ali realno ti kad tu dođeš da polažeš ispit, imaš koliko 19-20 godina, šta drugo možda znaš osim kao nekih ljubavnih odnosa. Da. Nema šta ti, ne znam, ono, kakve teme da ti možeš da ih... Pa da. Ali obično ljudi priđu ti tome Dobro, ja sam mislio prvi put kad sam upizivao, ja sam mislio da sam kompetentan da pričam o religiji, smrti i tako tome, znaš, pa mi o tome bio prvi film, znaš. Onako filozofski neki, ono, Majstor i Margarita, znaš, ono, neki đavo koji se pojavljuje tu, pa ih... Ja sam se sjetio to još što se pitao, kao kad se zainteresovao. Prvi susret sa filmom, da kažem, mi je bio drugar naš sa montažer drugar, generacije posle nas Matija, on je bio u onom Kvadratu i radili su neki film i mene on cimao da radi muziku za taj film, a ja sam ono svirao kao mlađi, zapravo sam se ložio da radim muziku za filmove, to bi možda još uvijek više voleo, možda treba da... Možda se prebaciš sad posle 10 godina. Taman pre nego što diplomiraš. Mada nisam mogu da sviram samo, ne znam to u programima, tako. Pa dobro, to se valjda uči tamo. Pa, dobro. Nemam još baš 8 godina. Dobro, da, i šta posle kad si bio da braniš te vežbe? Šta ste pitali? Pa tu sam ukapirao da je najbitnije u stvari film, da im se dopao film koji si predao i ovdje da vide da možeš da se snađeš. Ja ovo što sam nešto zezno i nešto to na Kališu što nisam stigao da snimim, znaš, oni su onda me pitali, pa dobro, a kako bi sad snimio da možeš iz početka? I onda sam i onda sam čuo sam neku priču bio za nekog tipa koji je upisao pre 40 godina i dobio nešto slično usamljenosti, neku temu i da je išao u observatoriju i da je onda u observatoriji snimao zvezde i onda kad su me pitali a šta bi ti, ja kao, pa ja bi možda kao otišao u observatoriju i oni kao, i koji bi bio posljednji kadar, oni kao, baš im se to svidjelo, ja kao, a stvarno nisam mogao se setim odmah šta je liko radio i pokušao da se setim i rekao, pa na zvezde, dobro, onda sam logički onda razmislio i oni kao, bravo. Tako, to je bio, a? To je bio pravi odgovor, da. To je bio pravi odgovor, da. Ja se sjećam neki ljudi koji su pokušavali tada, pa baš sam čuo s nekih drugih strana kao da su posle pričali kad nisu prošli, kao ma to je sve namešteno i tako to. Je namešteno? Pa mislim, ima Goran Marković je neki članak imao negdje u novinama gdje je pričao o tome, napisao je članak otprilike kad je neki njegov prijatelj pozvao da li bio mogo njegovog sina. Ne znam da li se stvarno to desilo ili napravio, ne sjećam se, znaš, da bi mogo njegovog sinu da pomogne da upiše, znaš, i onda je on njemu rekao, kaže,
Znaš kako, mi smo prijatelji, ja ću ti pomoći da ti tvoj sin upiše, znaš, nešto ću nekako, možda mogu, ipak sam ovde 100 godina, znaš, i nešto ću ti pomoći, znaš, i ti ćeš me onda opet zvati posle par godina i reći ćeš mi, znaš, ovo malo ne ide nešto na faksu, možeš malo da ga proguraš, da završi on to, onda ću ja opet, pošto smo toliko bliski prijatelji, ja ću da se nekako kažem, pustite ga, ajde, bit će on okej. Onda će bilo je sad tu još par etapa, onda ćeš me jednog dana pozvati kao, možeš neki film da vidiš da uradi on, da mu pomogne, znaš, ja ću mu i to pomoći, znaš, i kaže, i onda ćeš me pozvati da dođem na premijeru filma, ali ja se neću javiti. Tako da mislim da suštinski, i kad bi toga bilo u šta sumnjam, mislim da bi to bila medveđa usluga ljudima, jer mislim, dosta si ti, to je mnogo težak posao, mislim, pa iz Hitlera nisu primili na likovnu akademiju, pa vidi šta se desilo, znaš. Tako i ovde, mislim, znaš, nekoga, i primiš neke ljude, zajebeš ih. Da. I znaš, tako da ne verujem toga ima. Dosta se priča o tome, i ne samo i na forumima, nego i ovako su kao ljudi, to je preko veze. Evo, sad ja opet se Gorana Markovića vatam drugu priču kad je Srdan pričao, kad su bili naš profesor Srdan Golubović, kad su bili u komisiji nekoj. Aha. Prvi put kad je Srdan bio u komisiji za odabir filmova, znaš, i sad to stigne, ne znam, 100 filmova ili tako nešto. I sad mu objašnjava Goran Marković, kaže, evo vidiš, sad ti i ja ćemo, i kao još ovi ljudi koji su u komisiji, mi ćemo sad izaberemo 5-6 filmova. I onda će da nas 94, ako je 100 filmova prijatelja, 94 ljudi će da nas mrzi. I govorit će da je namešteno, da je, znaš, kao da smo pokvareni. A ovih 6 što ćemo da im damo film, oni nam ništa neće biti zahvalni, jer će onako misliti da su oni to zaslužili. Tako da, ja mislim da je to večita priča oko prijemnih i FDU. Ili bilo čega. Znači to ne prolazi ona priča, ne sviđa mi se frizura i to. Ne prolazi. Dobro, frizura prolazi, ne, toga ima, da, toga sigurno ima. Dobro, i onda upisao si i šta se onda desilo? Pa ništa, onda je krenulo i onda dobro išlo neko vreme. Se sećaš, prvo predavanje režije je bilo to su nešto, ja mnogo volim pravim liste, to mi je baš bilo zabavno. Na početku su nas stalno terali, pravimo kao lista 5 omiljenih filmova i to je. Sećaš koji su tvoji? Ja se sećam jednog tvog filma koji je bio u top 5 na režiji. Stavio sam sigurno 2 Čađave dvocevke. Toga se ne sećam. Stavio sam možda Paradžanova, onako na Kvarnu. Stavio sam Easy Ridera možda. Stavio si Monty Python. Pa da. Dobro, to sam. Ali ne mogu se setim koji beše, nije Life of Brian, nego šta se ne. Holy Grail. The Meaning of Life. Ili, da, Holy Grail. Mislim da sam Holy Grail. Da, to sam baš voleo. Voleo sam te nekako laganije filmove. Onda sam, ali stvarno ja nikad nisam teo budem to kao sad neki, kao da pravim nešto teško i sve. Ali jebi ga, naučete malo, gledaš filmove i stvarno ti se svide neke stvari koje si mislio da ti se nikad neće svidjeti. I to je kao što imam nekog drugara što je upisao filozofski i sveća se kad je upisao baš filozofski, kad smo došli, gledamo onu listu i gledamo tu studente starije filozofije, kao koji su ovo kreteni, evo su nešto pogubljeni, znaš, i eto, evo, on je završio. Dobro, da, i o tome se isto priča da FDU je ko neka sekta, Pa, znaš šta, to je zbog toga što si ti od prve godine okrenut na saradnju jedan s drugima i to je u stvari super, ima neke i loše strane, ali generalno je baš dobro zato što i menjaju se tu ekipe, ima tu malo ko će s kim da radi, da će raditi samom, da li nećeš Inače, najbolju stvar koju sam napravio na fakultetu sam napravio kada mi je dotični gospodin Nikola mi je pomagao tu, pa Aha, to je bilo stvar kojom sam najzadovoljniji, to je. Tako da računam na tebe u nekom sledećem pohodu. Pa to je, posle više nisam ti asistirao i to je Ali da, taj tvoj prvi film za prvi kako se zove, semestar je baš pokidao.
Pa znaš šta, imao sam najbolje glumce koje ja mogu da imam na svetu, evo igrali su mi baba i deda i stvarno su bili super, stvarno su i ovako nekako su i bili prirodni i mogla se radi s njima, sećam se da sam čak i malo vikao na njih, što mi je bilo onako čudno, tu mi je Koljević mnogo Srđan pomogao sa scenarijom i uopšte to. A ti posle dao sedmicu, šta? On mi dao sedmicu, pa valjda na kraju, ne znam, ne sjeća se. Jeste, dao mi je neku sedmicu, to je bila prelomna tačka. Tu je krenuo sunovrat, to mi je bila prva sedmica, do tada su je dobre, neki 9-ki, 10-ki, nešto. I onda polako, znaš, juriš budžet, pa izgubiš prvi budžet, onda taj dokumentarni kad sam pao u stvari, i onda nekako raspašao, onda sam se onako raspustio. I onda polako, onda sam krenuo da onako spremam teoriju filma temeljno, spremam te neke teške. A si položio teoriju? Da, tebi sad ostalo samo. Kako si je položio? Si učio stvarno ili? Učio sam, ali nisam nijedno kod Nevene Daković polagao. To je ključ kako da se položi. Da. Pa znaš šta, bio sam samo čekao sam, znaš, dođem na ispit, pa vatam, ima neke prozore kada ode nešto, dođe neki bivši studenti, jel tako, da popriču. To je uvijek na po pola sata i uvijek je lutrija. Da li ćeš da ubodiš kod nje ili kod nekog od njenih asistenata docenata? Ja sam isto svaki ispit položio kod njenih asistenta. Mada je teško i kod njih. Mislim, dosta je teško. Mada ne znam kako je kod nje, zato što nikad nisam u stvari, tako da možda je kod nje preteško. Ali... Pa dobro, ona bi verovatno tražila da citiraš nešto na francuskom i tako nešto. Pa da. Ja se sećam da je na jednom predavanju krenula da priča na francuskom nešto. Još predavanje u 8 ujutru. Teorije filma, jebote, kao petak. To je najteži ispit, a? Da, 4. To je najteži ispit, a? Da. Pa to i istorija pozorišta, je tako? Da. Pa da. Neke ta dva. Mada meni, u stvari ne znam. Pa istorija pozorišta nije bilo toliko, mislim, to je samo prvi ozbiljan ispit koji imaš, mislim, ja ne znam, ti si bio na pravnom, ne znam da si izlazio nekad na ispit. Ja sam dao engleski na pravnom i prebacio sam ga na FDU, tako da sam dobro prošao, iskoristio sam maksimalno svoje studiranje pravnog, da. Ali, mislim, ne znam, meni je to kao istorija pozorišta prvi, ja sam se tu kao, do tad su bile, ne znam, montaža, istorija filma, što je sve kao laganica, a ovo kao treba da dođeš da pričaš sa nekim kao stvarno profesorom. Mislim, ne da ovi nisu bili profesori, nego je ovo bila kao teorija neka, nešto. Ja sam toliko izgubio da sam uzeo ona pitanja, pročitao sam 3 pitanja, nisam ni jedno znao. I u stvari ovo jedno sam čak i nešto čitao, nemam pojma. I onda kao je Medenica bio Suzana, dobro kolega, jeste spremni? Ja sam kao, spremni smo. Spremni smo. I onda nisam znao da beknem i to je bilo. Onda sam shvatio da moram zapravo da sednem i da učim to. Meni su bilo, mislim, nekako zapravo sam stvarno razumeo Medenicu kad je oborio nekog tipa i to ga je oborio nekog tipa s produkcije. To ga je oborio, a to kad padne, nije skupio dovoljno bodova i mora bi da obnavlja godinu i to košta i sve i baš ga je baš se smorio dečko i tako dalje. I ni Bedenici nije bilo lako što je to uradio, ali i onda se na kraju oborio ga je, ovaj dečko izašao i onda se okrenuo ka nama ostalim studentima koji smo ostali tu i kaže, ste vidjeli? Kakvu perda. Kao, znate, kao živimo u svetu koji ništa se ne zna, sve je tako, relativno, niko, baš želim i mislim da vam treba u životu da znate da imate profesora jednog Medenicu, kako dođete na ispit i ne spremite da ćete pasti. Kao, mislim da vam to treba i mislim da je u pravu, mislim, to je nekako, Pa dobro, ne znam. Baš lepo rekao. Lepo je, da. Ali onda zašto je ova teorija filma u 3. i 4. godini? Za teoriju filma sam ja ukapirao, znači kako sam je na kraju položio, tako što sam uvijek mislio da sam genije i da ću ja to za veče da spremim, razumeš? To može sa nekim lakim predmetima, ali sa teorijom filma nikako se to nije dešavalo, ali ja nisam popuštao, ja sam uvijek veče pre toga spremao, ali znaš, onda već 3. put kad izlaziš na ispit, po veče pred, to su već 3 večeri, razumiješ, već sam spremao 3 večeri i onda i položiš ti, tako. Znači, to je 3 večeri je minimum. Pa, 3 večeri u dobrom vremenskom razmaku. Tako, ja sam slučajno položio onaj najteži, 3. Da. To je baš došao sam da nešto probam, da čujem šta god. I svi su izlazili iz kancelarije, niko nije znao neku Vorkapićevu teoriju, ne znam ja šta je. I kao Vorkapić i ja kao pročitam, kao opet me pitala Vorkapića i ja pročitam tu rečenicu, samo jednu rečenicu. Hoćeš da ti ponovim sada ili rečenicu sada, mislim, ne vezi. Pročitam i uđem unutra i kao kolega, znate vi tog Vorkapića, kao niko od jutra. Znači kako da ne? Ali ja sam zapamtio samo
početak rečenice, do pola ono. I ja sam krenuo tu rečenicu, izgovorio sam je do pola i on je to rekao, pa evo napokon da neko zna. Kao. I onda je bilo još jedno pitanje koje nisam znao i onda kao, dobro, ajde kolega, 6, kao, jel u redu 6, kao, vi ste od jutros prvi koji zna Vorkapića. Ali ja sam tačno stao do reči koju sam zapamtio. Kao profesorka, šta da vam kažem, ovo je strašno. Šta vi radite? A šta su nam pustili kao prvi film? Super je to, taj deo studiranja što gledaš filmove, ono, jednom nedeljno u sali bioskopskoj gledaš filmove. Prvi film koji nam je pustio na prvoj godini profesor je bio Sakupljači perja i on je rekao, ja vam puštam film koji ja smatram za najbolji sa ovih prostora koji je se pojavio. A to je bilo, ne znam, meni je bilo... To je bilo sredom u 8 ujutru. Ja sam tad živao na Voždovcu, Gazela se radila, meni je trebalo sat i po vremena da dođem do faksa, znači ja sam ustajao oko 5:30 ujutru, što je apsolutno nemoguće za mene. Da. I onda kao sat i po vremena se vozim do faksa i dođem u 8 da gledam film. I neki filmove sam stvarno kao dođem i kao ovaj film neću gledam, spavaću, ali ono, nemam pojma, Amarkord, uvijek sam zaspao na Amarkordu, samo nisam tad kad sam gledao na velikom platnu. Mislim, posle mi postao omiljeni film, ali neki filmove smo... Spavalo se tamo. Imalo, da, bilo je čak i kad smo klasno prespavali svi. I šta smo, neku melodramu smo... Neko Ken Russella. Jeste, da. Da, to se smo ništa svi nismo zaspali, znali da pričamo onda posle tome. On bi uzmano, pa vama se ovo ne sviđa. A mi nismo mogli da kažemo i da nam se ne sviđa, zato što smo ga prespavali. Možda je dobro. Mada nam se nije svidjelo. Dobro, pričali smo o upisu i tome koliko je teško ili lako da se upiše faks, a je lako da je lako studiranje. Rekli si da imate ta teorija filma teška i to, kao koliko je zapravo teško da studiraš, jer ja kad god sam bio tamo, bio sam par puta i nešto da odemo, oni igraju fudbal tamo u dvorištu i kao u vreme kad treba da si zapravo na predavanjima. To je zbog pritiska, mora malo da se izbaci, znaš, dobro, sport, energija malo, znaš, da bi se smirili ljudi, pošto je veliki stres, nije lako. Nije lako, ja još uvijek ne usvojam, ja se njemu divim kako je završio, ali... Pa igraju fudbal. Ne, šalim se. Znaš šta, mislim, to je ko ti umetnički fakulteti, tu ti je glavni taj rad na praktičnom delu, da li je to, ne znam, film ili je pozorišna predstava ili je ispit iz violine i teoretski nisu toliko, mislim, nisu toliko teški, što ne znači da su laki, ti moraš da naučiš tu teoriju donekle, da varataš njome. Pa to do pola videli smo. Ali ne može da se poredi sa nekim, sigurno tim teorijama. Sa pravima, recimo. Pa ne znam, zavisi, nekome je lakše završi prava, mislim, nego napravi, ne znam, 8 filmova kratkih ili ne znam koliko za vreme studiranja. Znaš, tako da... Mnogo me nerviraju drugari moji koji su uvijek u fazonu neki završili ekonomiju. Kao, to je zemancija. Ja kao, aj napravite filmove. Onda sam bio u fazonu, dobra, ja da napravim. Ali nisam. Šta ti je bila, koja ti je od svih vežbi koje si snimao, koja ti je bila najdraža? Najdraža? Da. Pa ova prva, mislim, da nekako sam bio najzadovoljniji i to komplet filmom. To sa babom i dedom? Da. A o čemu se radi tu? Tihi disko. Tako se zove, da. Baba i deda kao prolazi, kupuje kupus za kišeljenje i prolazi pored nekih plakata i vidi nešto retro žur, kao 70. su se vratile ili 60. ne znam. I kao gleda to i sljedeća scena oni kisele kupus i on kupio kartu, u stvari ubacio kupus i ubaci kartu, a ona kao sipa soj. Onda se oduševe i spreme se za žurku i idu na žurku. Snimali smo tamo u Zmajovine, kako se zove? U Blue Moonu. I sad se to zove Dram. I oni idu kao na žurku, očekuju da će biti to, kao vratile su 60 neka njihova generacija, a ono sve klinci i silent disco je u stvari, zato se zove tihi disco žurka. A zato se mora da bude nemi film, pa je to je bilo rešenje. To je bilo odlično rešenje, u stvari to mi je Koljević pomogao bio. I onda tu je bio problem što smo dobili nismo mogli da nađemo, kao 30 pari ili koliko je već bilo ljudi slušalica, tihi disco, nego smo, to je naša producentkinja je od vatrogasaca uzela one neke zaštitne, i to je bio problem, baš baba već tad bila nagluva malo, i još sa time, bilo baba. Posle toga, pa bio sam zadovoljan i ovim posle 3. godine, koji je bio posle 3. ili posle 2. heroj, to sam isto. Da. To nije vešto snimljeno. Eto vidiš i tu sam ti bio. Pa da, pa upravo, to je to.
To je onako, nije vešto iskadrirano, ali mislim da je dobra priča i da je dobar, Pa meni je generalno uvek sve tvoje ideje, iskreno uvek i to i svima pričam, mislim da si ti najtalentovaniji čovjek koji je upisao FDU. Ali sam i ovaj seljak, što sam ti rekao, i ovaj seljak koji onda usere svoju priču, ne zoveš, tako da... Zato što tvoje ideje koje čak kad treba da doneseš scenariju, ali ne doneseš, pa onda smisliš dok pričaš, su uvijek bile mnogo bolje nego bilo čije naše ideje. A izlazilo mi je nekako prirodno, ali to je mučenje, jebi ga, uglavnom pre nego što pred čas pa nešto moraš, pa ne, mislim, stvarno je dranje kože, ne znam kako kažem. Zamislio si se mjesec dana pre toga da si razmišljao. Ali meni nemoguće mi je to, ne bi mi izašlo, mislim, ne znam, ali sve imamo će mi ne bi izašlo tako, tripujem se, verovatno, nisam naučio studio da radim, znaš da je, Žika Pavlović je valjda radio, to sam pričali, ustaje svaki dan u 7 ujutru, 8 ujutru i radio je 3 sata svaki dan. I to bi bilo kad bismo to radili, kad bi, znaš, baš bili bismo ko će ustaje u 7 ujutru? Kako? Ko će da ustane u 7 ujutru? I to, da. Mislim da je čak u 5, nije do 7, nego u 5 da ustaje kao. Moguće, ne znam. Ali, znaš, nekako nisam, kad sam izgubio taj osjećaj za rokove, dok sam još uvijek poštovao te rokove, poštovao, u zadnji moment sve mi je išlo okej, ali onda kad sam izgubio taj kontakt, u stvari, sa klasom, to kad sam zglajznuo, pošto sam zglajznuo nešto na dokumentarnom filmu, to je kraj 3. godine, i onda posle toga nikako nisam imao to nešto zbog čega će me uvati panika, frka, da se istresem iz kože. Prošlo si vidjeti da nije ništa strašno i kao, ajde sad. Ne mora baš da se ispoštuje rok, šta. A kako je to bilo, šta, za dokumentarni kad si... Čekaj, možda smo rano došli do ove priče, ali to je Misliš, to nam je kao... To je priča zašto ja pređi i dalje dugujem ručak. A to je dođe mi i dalje ručak, nešto se spominjao neki ručak ovde, ali nešto ga nema, vidim, stoje prazan, ali, jel Marija tu, mogla bi Marija da spremi? On sprema. Da, uglavnom, to je kad je sve pošlo naopako. 3. godina, ispit je bio istraživački dokumentarac. Ajde pre toga da ispričamo... Ma znaš zašto je otišlo? Aha, ajde. Šta zašto? Ne, zapamtit ću, šta si da? Da krenemo od tog zadatka istraživački dokumentarac, gde smo i ti i ja bili... Ja sam godinu dana pričao da snimam dokumentarac istraživački o Studenjaku, a zapravo sam bio jednom u Studenjaku. Sećam se te priče. I probao da snimim nešto. Onog nekog tipa koji je legenda Studenjaka, jel tako? Kog sam izmislio, pa ja sam ja sam isto 4 lika. Mislim da čak i video nekad s kamerom u Studenjaku. Pa ja sam živo tamo. Bio sam jednom na danu studenta. Da. Kao snimam. Ali sam počeo da pijem na pola, recimo. Vidio sam kao šta će ti aparat uopšte. Ali da, ja sam pričao da imam neka 3 lika koja prati me, izmislio sam svoje troje. Zato je bilo tako genijalno jer su izmišljeni. A opet s druge strane ti isto ima temu koju si izmišljao. Da, jako slično smo radili, neke slične dokumentarce, makar u toj... Sličan pristup imate dokumentarno. Ja sam tada prvo planirao, da kažem, ali mi nije uspelo, da snimam... Puštali su nam neki film, ja mislim je bio Herzogov, gde se on sprda sa onim nekim američkim, šta su oni neki fanatici, da li religiozni ili nešto. Mislim da mi se baš dopao taj film. Ja sam pomislio da bi baš bilo gotivno da izmislim da radim takav film. Mislim, otišao sam ja na neki sastanak, nego u tu neku kafanu, to je neka ultradesničarska ekipa, i odveo me jedan drugar, video sam tamo, upoznao sam, čak sam se i lepo proveo, moram priznati, ali sam shvatio ja da to toga baš nema ništa, ali sam vozio tu priču još dosta meseci da ja spremam, pa sam donosio neke slike koje sam skidao sa interneta, kao sve, mi smo u razgovorima i sve, a bili smo jednim vrlo, praktično nije da smo bili u svemu u tom kafanskom razgovoru. I onda kad sam shvatio da toga ništa, onda nisam znao šta da radim, bližio se ispit i to se toliko bližio da je bio... A izvini, samo morate prekinuti da ostanemo na ovom filmu. Ja sećam to jedno predavanje gde si ti izmislio, to jest ti si to tako verno predstavio, da ti, pošto je profesorka pritisla kao moraš nešto snimiš da doneseš, ti si rekao da ideš za vikend na Rtanj, gde oni imaju neke rituale, to si genijalno si izmislio, ja sam bio izvozano, to je jajno. Mogu i ja s toho. I to je vozilo tako, jedno pola sata si ti pričao i onda se završilo predavanje, ja sam bio stvarno da ti ideš na Rtanj.
Sad sam izmislio. Ja, znaš šta, to je ono, ja sam kombinovao zapravo neku priču, znam ja neke ljude koji su stvarno išli na rtanje, koji su stvarno tako nešto radili, samo što su bili ranije, ali odatle mi je došla uopšte inspiracija. Znaš, išli su ono neka prolećna, 30. maj, ili kad je već ona neka valpurgijska noć, neka kratkodnevica, dugodnevnica, kako se već to zove. I stvarno su išli tamo da uhvate to prvo sunce i da se steknu super moći, ne znam. I kad smo sad spomenuli rtanj i piramidu, gledao sam vašu ovu epizodu sa arheologom i baš gledamo nešto, pričali ste o piramidama. I ja sad kao čovjek kada dugo studira FDU, onda se tripuje da on stalno juri priču. I sad ja stalno, znaš, šta god da radim, pijem ili izlazim ili nešto, ništa pametno, neka ovo se sve sleže, samo da se slegne jedno. I tako sam jednom baš pričao s nekim tipom inženjerom, građevinskim, koji je neki uspešan inženjer, voli onako da priča, nebitno sad to, stariji čovjek, ima 7 banki, i on je rekao, kaže, zna se kako su piramide građene, nego kao, on je optužio ovog egipatskog arheologa, kog je on spomenuo, zaboravio sam kako se zove, da on zataškava, razumeš, zašto hoće da ostane malo misterija, a da je u stvari to bio neki liveni kamen, koji su oni, znači te ploče koje ti nije jasno kako su se, mislim, to nije ništa provereno, pričao mi čovjek koji je inženjer, ali eto, to čisto kao Dobri, sećamo, ovo nije ništa provereno. Zbog gledanosti. Misterija piramida otkrivena. Misterija piramida. Da su lili kamen, te betonske ploče, da je to liveni kamen koji su znali su taj proces kako da se, ne znam, to, govori o neke materijale, ja se ne razumijem u to, i onda su to stvrne i onda to bude tako da su možda i poznavali tu tehnologiju. Znam da sam to nekome pričao, što oni bi ma daj bre, šta ti je, kao da. Pa ima logike, ako se otkrije su piramide, vanzemaljci šta će rade, arheolozi tamo, oni svi ima da izgube posao. Pa realno, moguće to velika. Zgubim službu, šta radiš? Kakvi čuti tu reći. To su robovi, ajde. Zove informativni razgovor, jeli? Šta si ti pričat? Kakav je liveni kamen? To pričaš ljudima. Ko zna. I dobro, da se vratimo. Da se vratimo na piramide. A rtanje je piramida. Rtanje kao piramida, tu žive vanzemaljci i zmajevi zajedno. Dele planinu. Imam neki scenarij koji bi možda mogu i da snimim, scenarij u glavi, koji je stvarno uključuje piramidu i neku muzičku školu, neki ispit, to je neka muzička škola koja idu na neko takmičenje, ili ne mora bude takmičenje, nego neki kvartet, da ne što manje ljudi, da bude, pošto nemamo uslove za više ljudi, i da bude tu neki ludi profesor istorije koji je sav pričao. Nemoj da otkrivaš to sad pred ljudima, neko će da ti upisat će neku FDU na tvoju ideju. Evo ja sljedeće godine. Nego dobro, da se vratimo, znači i ovo si vidio da nema toga ništa. Liveni kamen. Pusti sad FDU, bre. Daj da vidimo za te piramide. Vidio si da nema ništa od tih ultradesničara i onda... I onda sam, to mi trebalo neko vreme da vidim, tipa do 4 dana pred ispit. I onda sam uzeo, pošto sam shvatio da nemam film, niti imam bilo šta, poznato ti to, što tog ispita. Mislim da smo isto vreme ti ja snimali. Da smo shvatili nešto. I onda sam uzeo neku mini DV kameru i krenuo sam da snimam tako, 4-5 dana pred ispit, sve što mi se dešava. I bilo je film se zove Šta radim, pošto obično je bilo to komentar kao šta radiš bre, što ne dolaziš na predavanja, šta radiš, I onda sam napravio, nisam razmišljao ni o čemu i nisam uticao, nego sam se trudio da radim stvarno ono što bih radio da ne snimam. Znači, i trudio se kao se pravim da kamera nije tu i da opustim ljude, snimao sam familiju, neki basket, neki izlazak, neki drugi izlazak, neki treći izlazak. I ja sam snimio nešto 30-40 sati materijala za 4 dana, 5 dana. Znači ja sam samo snimao i zapravo je problem bio, pošto ima u tom u toku sati materijala i ti možeš da napraviš šta hoćeš. Znači. A bilo ih zanimljivo toga. To je Katarina Mutić mi je drpila taj materijal posle s hard diska i odgledala je, ne znam da li je odgledala sve, naše drugarice sa klase. I rekla je, kako dobar materijal. Tako da, eto, imamo provereno, možemo da proverimo. Nego sam ja zaspao u montaži zadnje
veče jer sam bio bez snage, jer sam ja konstantno prethodno veče sam... Naradio si Jer si se trudio da radiš šta inače radiš i Jer sam se trudio da radim šta inače radim i krenuli smo u montažu, tu brzinsku montažu i ja sam zaspao i jednostavno montažer nije mogao, on ne zna, nisam ni ja znao. Šta ti radiš? Pa to, ne znam šta ja radim. I to je onda ispalo onako, i onda je, da nastavim u stvari kako je to išlo dalje. I onda sam ja smislio ideju, pošto nisam znao kako da napravim celinu, kako da ga počnem i završim. Inače, to je najbitnije u filmu, znati kako da ga počneš, da ga završiš. I šta je tema ideje? I šta je tema ideje. I onda sam ja smislio da snimim u stvari sam ispit, pošto nama inače to izgleda tako što je to u salama za projekcije i idemo redom. Ja sam obično bio 6. jer sam kasnije, uglavnom sam stvarno nešto u zadnji trenutak montirao ili zvuk sređivao ili nešto i obično sam bio na kraju. I onda sam ja sakrio u stvari kameru u samoj sali i krenuo da snimam ispit. Ne znam ko je bio prvi po redu i provalila me profesorka jedna i rekla je kao Luka šta to radiš, jel ti to nas snimaš? I ja kao i ja uzmem tu kameru i nisam je ugasio, nego sam nastavio da snimam i kao otišao sam, pošto na fakultetu imao i te prostorije za montažu i sve i odmah sam otišao u prostoriju za montažu, tamo smo to capturovali, umontirali na početak i na kraj filma i u stvari film počinje tim ispitom gde me ona provaljuje i završava se sa mnom koji postavljam tu kameru na to mesto i mislim to je okej, ovo u sredini samo, znači taj početak i kraj su dobri, ali ovo u sredini da sam to je bio najiskreniji film koji sam ja ikad gledao. Meni je baš bilo krivo što je dovelo do toga da ja sa tebe dugujem ručak. Hoćeš ti ili ja da zašto? Pa ajde još malo da uvedemo. Ti si bio 6. po redu, tako ja sam bio 2. po redu. Ja sam predstavio da sam ja godinu dana istraživao studentski život i sve to, a zapravo sam isto ovako kao pređe 4 dana pred ispit snimio, pa ne znam kako to može se nazove, reportaža recimo. Jedna izvrsna reportaža. Izvrsna reportaža. Možda i najbolja reportaža koju pređe i kad vidio na fakultetu. A ne, nisam gledao. Pa ja nisam gledao, ja sam montirao. A otišao sam u 2-3 kafane i snimio malo atmosferu, pitao ljude šta za njih znači kafana i to je bukvalno bio kao prilog sa eksploziva, nemam pojma nija. I to je trajalo, nama je taj film trebao da traje nekih, kao istraživački ozbiljan dokumentarac, pola sata, 45 minuta, meni je trajao 5,5 minuta. Što je čak... 5,5 minuta? Da, ja to nisam ni znao, ma da. A što je, pre mene je bila Martina koja je imala film od sat vremena i onda sad komisija, imamo tog profesora koji dolazi iz Amerike i kao dođe uglavnom tako na ispite i to. I sad taj prvi film je bio na slovenačkom sa titlovima od sat vremena. Pa ona je Slovenka i snimala je u Sloveniji. I onda kao to trajao taj film. Što je bio sa titlovima na slovenačkom? Ne, bio na slovenačkom sa srpskim ili sa čak engleskim titlovima, nisam siguran. Čak je li to po propisima? Pa, jeste. I uglavnom sad oni kao posle toga gledali su film od sat vremena, onda sam bio i ja i kao pali se svetlo i ja vidim da sam ga najebao. Ali vidim tog profesora iz Amerike koji je sasvim zadovoljan, kao evo ja ću da krenem, meni je ovo sasvim okej, kratko, jasno. Mislim, moguće da nije bio ni siguran da je došao na ispit 3. godine. Možda je mislio da je došao na ispit 2. godine za reportažu. I kao, ovo je meni sasvim korektno, vidi se, eto, tu neka atmosfera i to. I onda sledeći profesori su kao, ti normalan, koliko si ti ovo dana snimao? Ja kao, 10 dana sam snimao. Bilo je tu još... materijala. Da. I oni meni kažu, ti padaš godinu. A ja sam bio 2. po redu, onda dolaze naši klasići koji su imali neke filmove, Goran imao film od sat i po vremena i to je sve trajalo do kasno. A on imao onaj film o videoklubovima, da. I sad je to sve trajalo do kasno, krenulo je u 10. Katarina je tu imala dobar, je li tako film? Da. Tako mi na istoku. Tako je, što je postoji i ona i prodala taj film i sve. Eto vidiš šta možda se uradi ako se potrudiš. I sad ja čekam jedno 6 sati da se svi izređuju, da dođe još i Pređa pusti film, meni je njegov film bio genijalni sve to i sad mi izlazimo napolje, kao ja sam to padam, nemam pojma ni ja, izlazimo napolje, vraćamo se unutra dok oni kao veće i to. I kao, Nikola, duguješ pređi ručak za ovo, kao, pošto nećemo baš obojicu da osvorimo. Samo ja. Njega ćemo da oborimo, kao ti, kao, prolaziš ovaj put. I tako. I nije mi uz ručak. Nije mi uz ručak, ali evo sad imamo ovo dokumentovano. Da, morat ću.
Sećam se da su me pitali tu šta bi ti sebi uradio na ovom ispitu i ja sam rekao koji stop, a nešto sam se, ne znam zašto, kako oborio bi me. I eto, oborili su me. Eto, dobro si ti rekao, inače bi ja pao. Tako da. Ne znam, mislim, žao mi što nije bilo dovoljno, a stvarno mislim da nisam zaspao u toj montaži, da je mogla bude dovoljno dobro, a ne mogu ni da me obore u ta sredina, jer moglo je to bude još malo. Neko mi je rekao da je baš bio tužan film, ono, jel ti je bio tužan? Apsolutno, meni je bio najiskreniji kao onako, mislim, baš si tu, nisi ništa skrivao iz svog života i baš si kao sve ogolio, ono, tako da. A što su onda da sam krio taj film, još uvijek niko nije gledao taj film, ono, praktično sam na tom ispitu i Katarine koja je posle gledala ceo materijal. A šta je objašnjenje što su te oborili? Pa znaš šta, nije mi jasno, ja mislim da su me oborili zato što nije bio dovoljno dobar film, jer da je bio dovoljno dobar ne bi mogli ni da me obore, ali u suštini mislim da su mi zamerili to što sam snimao bez dozvole i tako dalje, što sam njih, mislim ispit ceo, znaš, mislim da su to protumačili da je bezobrazno, što možda i jeste, meni to stvarno nije palo na pamet. Znaš šta, na kraju krajeva možda im se nije ni svidjela tvoja frizura, pa je to. A možda. Ili majica koju si imao. Nikad ne znaš šta je. ali moguće da je to, da nisam pitao, znaš, ispalo je, nije mi palo na pamet da mogu to da mi zameru, ali jesu i šta ćeš, ono, nema, mislim. Dobro. I onda je sve krenulo. Mirno idem krivim putem. I onda je sve krenulo kako treba, onda sam krenuo stvarno da studiram, vidio sam, pao sam ispit. Ovo nije zajebancija. Sad treba da krenem da studiram stvarno. I onda sam krenuo malo, prva godina opet. Prvo literatura za prijemni. Da, pa. I onda tako. Ali dobro, ti si posle imao si onda i 2 mentora i sve, tako da. Pa to je stvarno dobro, da sam prošao sve profesore što inače ne bi prošli, jer mi se nešto smenjujemo na godinu, ali eto, onda sam promenio još, da kažem, i 2 klase. Dobro, jednu da kažem da sam stvarno išao još na predavanja, onda, znaš, tako. To je bila ova sledeća klasa, tako sa njima si? To je, da, to je ova klasa koju je vodio Darko Bajić. Tu su bili isto super predavanja. Mislim, ne znam, ja sam generalno stvarno mi se ti si uživo, studirao si kao lepo ti bilo. Nisam osjećao tad još pritisak. Ja i kad sam upisao, nisam nešto sad doživljavao da ja to moram da diplomiram odmah, jedino mi je taj finansijski aspekt bio i još uvijek je, ali snaći ću se nekako. Ali kao nisam osjećao kao moram u roku da diplomiram. Nisam do duše mislio ću da studiram ovako dugo, ali recimo 6 godina mi je bilo taman. Ovo je sad 8, tako da malo se sad lomi. Malo sam sad zaboravio kako se radi. Znači, bukvalno ne mogu mu pričati. Pa možda bi mogao opet od prve da pa možda misliš da se podsjetiš. Da. Isto nisam gledao svoje filmove, jako slabo. Praktično ništa. Možda bi trebalo pogledam za početak. Pa da vidiš šta da popraviš. Kao. Pa da vidim, da uđem u montažu opet. Pa dobro, ti imaš jedan genijalan scenariju o onim klincima koji idu iz jedne osnovne škole u drugu. Ma jeste, ali to je problem sa scenarijom, a stvarno kad ga napišeš i doživiš ga i bude ti super, i onda kad ti prođe neko vreme, ako to ne uđeš odmah u priču, puko je taj scenarijo, ne možeš da se vratiš posle, ili možeš, ali je teško, ono. To je bilo super, a to su mi uradili, to je bila 3. godina. U junu je trebalo da imamo ispit i profesori su otkazali ispit, ali su im rekli da mi ne kažu da je otkazan ispit, da bi se ja istimao da snimim, znaš. I to je čak znalo. Ali ti nisi. Ja nisam. Ne, snimio sam nešto, opet sam snimio nešto, ali nisam. Čak i ekipa, ne znam ko je, Stefan Đorđević mi je to pomagao da snimam. I on je znao, ali kako su izradili, vrhunski, to baš se oduševio bio, baš dobar potez rediteljski, izraditi ludog studenta. A šta je najteže kod snimanja filma? Pa, zadržati temu i ideju, ne znam, biti je svestan u svakom trenutku. Pa dobro, ali kad kaže tokom snimanja, kad već uđeš, kad ulaziš polako, mislim, ne znam, meni je uvijek bila priča, i baš sam volao kad mi ispadne samo tako, dešavalo mi se da pišem odmah u dijalozima, mislim, što je lepo, tako, ali uvijek u frci, a najteže je ispratiti tu nit, da ti se ne pogubi sve, pošto se pogubi, znaš, milion ljudi, svako ima neku svoju ideju, a samo ti imaš uvid u celinu, što a bi ti se si reklo, glavni zapravo. Ne, nisi, ti si samo čuvar vatre, ništa više. Ali, znaš šta bi te pitao, stvarno, da li ti misliš da je film kolektivni čin, u smislu
Baš sam imao Pa neki ne, razgovor ja sa sam- nekim kolegama. Da, ne, ja sam uvek kao, mislim, ja to onako politički korektno uvek kažem, ljudi, ovo je naš film. Mislim, i jeste, naravno. Ja reditelj, jeste to moja ideja i ali kao to su svi mi zajedno. Ali može to da bude, mislim, ne mora to bude reditelj, to može bude bilo ko, ali mora neko da isprati, Naravno. ne znam, uvek sam imao taj utisak da ipak mora neko sad... Mora neko, pa to je, mislim, ono, mora neko ko ima neku celovitu ideju i da onda to. Pa, reditelj je možda samo kao direktor. Pa zato se i zove direktor. To ima nešto... U nekom Tarkovski umetničkom pisao- smislu. Kao. Tarkovski je pisao u nekom svom nešto otprilike kao za scenaristu. Kaže, scenarista, mislim, to je jako lepo, ali bilo bi dobro da je pisac knjiga, pa kao tu možda nešto se radi. Ako je scenarista, ja sad scenaristima savjetujem da režiraju svoje filmove. Pa realno, to je baš smorkati, ne, ono, trudiš se da pišeš. Ne, ali mogu da pomognu. Ne znam, ja nikad zapravo nešto nisam radio, ali koliko shvatam mogu baš da ti pomognu. Znaju oni, ne znam. Ti scenaristi? Znaju scenaristi nešto. I bre. Ne znam, ali čuo sam da znaju. Znaš kako i glumci mogu da ti Da, pomognu. da. Ne, glumci, pa dobro, glumci, ono, to je, tu diše film, ono, baš, ne znam, nekako, sve nekako za ostalo se spremiš i dobro bi bilo i ono, knjiga snimanja. Ali za glumce ne možeš da se spremiš. Ali dobro, ali ne treba, oni su baš tu da stvore, ono, da stvorite nešto, Da. ne znam. Ali A šta ti vole misliš, da jel? odlete, ono, da rade nešto svoje, pa onda moraš da ih juriš, pa ne uspeš, pa ispadne bolje nego što si mislio i tako da može bude baš dobro. A ti misliš da je film kolektivno umetnost? Pa, mislim da jeste, ali ne bi to nikad izgovorio kao film je svačiji. Znaš, zato što je nekako kompleksnije od toga. Jeste svačiji, ali mora neko da tu vodi računa da se isprati nešto, tako da jeste usmerena kolektivna umetnost. Aha. Ne znam, da bi morala tako da bude. Pokušavam smislim sljedeće pitanje već On neko vreme, ali mi ne ide. A čujem da se on ne mrda uopšte. Mora se krenuti, ja sam živ. Ne, ja slušam, ono, kao šta. Lepo, Ne lepo. znam, super, to je baš lepo što to pričate. Ne znam. Pa dobro da si krenuo da spremaš diplomski film, pošto polako dolazi vreme za to. I pa znaš šta, jesam pre jedno par godina, pa onda ono, to je ovo što sam pričao za scenarije koji kad ih izgustiraš, baš im se teško vratiš. Imam neku priču koju motam po glavi, iskreno već ono, jako 2 godine, ali krenem nešto da zapišem, ali to isto mora da se kao i montaža, ono nešto, ne znam, neko mi je pričao kao, ako jedan dan ne montiraš, treba ti 5 dana montiranja da bi se vratio u tu neku, viš, pun sam ovih. Da. A to je viš kad čovjek studira 8 godina i šta sve Ne, zna. ali ima tu jedna stvar, to je užasno opterećujuće, ali kad tako dugo studiraš, onda svi su u fazonu, jao, daj da mu pomognem, daj da mu damo dobar savjet. I to je zapravo, dobiješ ti super neke savjete, a dobiješ i malo to kao, daj da mu pomognemo, jedničak. To je ono teška strana, a s druge strane te pomoći stvarno čuješ dosta nekih dobrih stvari, ono, tako da ja samo još akumuliram i onda... Možda bi ti na kraju trebao napišeš neki udžbenik. Skript u priručniku. Možda stvarno priručnik kroz se upoznamo, ali sa sve onim kao kreneš od opisa prostorija, ono kafić, šta je ono, znaš, šta možeš u kafiću da uzmeš, koja je kafa najbolja, znaš, sve. Navijaju za zvezdu, to kao da se ne zajebeš, producentski dan, kad su one žurke. Kako da upadneš tada i kako. Ne moraš, ne, to ono samo objavimo, može svako da upadne, samo treba zna kad. To je jedna lepa stvar studiranja. Ne znam da na drugim fakultetima ima toliko žurki i tih premijera i svega i svačega gdje možeš da upadneš i da piješ za džabe. Kad sam bio, prošle godine sam bio jedno večer u Nemačkoj, u Berlinu, to jest u Potsdamu, taj neki njihov fakultet, i oni imaju na fakultetu alkohol, za projekcije, alkohol i posluženje, i to neki švedski sto, ja sam u zonu. Za projekcije studentskih filmova, šta? Da. Misliš da možda odeš tamo malo na master? Na master, da učim nemački, pa
stvarno učim nemački, ali ne planiram. Ne planiram. Ja sam veran FDU, ja ću ostati, Ostati na fakultetu. Jer prvo, kako sam ušao uopšte u to ostajanje, što bi se reklo, žao mi bilo da, znaš, ja diplomiram, a neki bliski meni ljudi nisu. Znaš. I toliko se ljudi a onda muče, polako upoznaješ sve mlađe i mlađe ljude i oni nikako još da diplomiraju, a ti si u fazonu leave none behind, znaš. I eto, meni još uvijek. Ajde vi, pa ću ja. Ajde vi, daš. Ajde, vi ste mlađi, ja sam tako ovdje. A i toliko se ljudi muči da upiše, a ti sad tek tako da odeš. Pa to, Major Tepić, ali nećete vi da ginete, ja ću. Deco, nećete vi, ja ću. Dobro, ti čekaj, vidi, ne daj da nam sklone zgradu tamo. To se spominjalo da su nešto stavili šapu na taj plac pa doće da izmeste, ali mislim da to nekako ne može se desi, jer mislim da su organizovani uopšte filmsko, uopšte umetni, taj fakultet da ima nekako ipak neku organizaciju, da bi mogao da odbrani to. Aha. I profesori, i puno zaposlenih po medijima su završili taj fakultet i tako dalje. Mislim da ne bi mogli lako da se izbore sa time da se to lansira, a pritom su stvarno posećivali taj fakultet i ne znam, Antonioni. Jer inače za one koji ne znaju, to je bila priča pre 2 godine da hoće da izmeste. Da. I sve kao jadna akademija muzička što nema prostorija, pa kao ajde da se FDU premesti tamo da bi i oni nemaju prostorija. Nije. A pritom je taj fakultet baš pravljen za tu namenu i jako je lepo napravljen. Sličan je kao što sam bio upoznam u to izgleda jako, mislim to je samo mnogo skuplje, znaš. Samo nema alkohol. Nema alkohol, a tamo nema duše. Nema duše, ne. I ima mnogo korektnosti, i meni je to sve kako zavijeno onda u neku, nema nekako, ne verujem da ima mnogo umetnosti kad ima previše korektnosti. A da li ćeš ti kod nas da kreneš, šta misliš? Pa ne znam, valjda ćemo... Krenulo je ovako među ljudima, sad da li će da se uvuče... Mi se borimo baš protiv toga. Da. Pa da li će krene? Pa da, ne znam, vidiš, ima ova ekipa ovih nekih sablasnih koji ne daju, pa onda se čovjek zapita da li su oni možda okej, znaš, ili nisu, šta je tu, kako to sve, baš zbunjen sam, Neće valjda, a? Nećemo dati. Ti, budi tamo onda ne daj. Ne dam, ja držim tamo. Drži stranu tamo. Pa dobro, šta su ti planovi? Pa planovi su mi, iskreno krenut će sad ova predavanja od septembra, mislio sam malo posjetim teoriju kulture, estetiku, to nisam dugo slušao. Možda malo montažu sa druge godine, ne mogu prva je u 8:30 ujutro. Ponedeljkom, da, nekako to mi ne ide. Pa planovi su mi, ne znam, plan mi je da možda izvedem taj diplomski film napokon. Ja sebe tešim, eto, to mi je, smislio sam vremenom kad tako dugo odgovaraš ljudima na pitanje šta su ti planovi i kad ćeš da diplomiraš, napravio sam ja dobro objašnjenje. Objašnjenje je kao, znaš, neću ja tako lako kad završim fakultet, pa kao zajebano je, nije ti to kao diplomski film, nemaš memorandum fakulteta, znaš, ovako se sve tešim kao imam memorandum fakulteta, pa odem u neko državno, lupam sad, hoću da snimam, ne znam šta, i kao, da, biste vi meni studentu bradatom od 40 godina izašli u susret da snimam tu za džabe, a nekako se tripujem, evo, ti si diplomirao, ne znam da li je to trip ili da bi mogla mi to zbog toga bude malo lakše izvođenje svih radova, Pa da, mislim da, ali kao to imaš pravo na još jedan film. Pa znam. Iskoristi sve lokacije koje hoćeš. To mi je plan. Plan mi je da snimim nešto i da vas onda u jednoj emisiji da vam javim pa da pozovete ljudi. Da se častimo. Možda ti plati konačno ručak. Možda to mi je plan. Plan mi je neki ručak. Idem dan po dan. Pa dobro, šta bi savjetovao ljude, ajde, pošto sad već, kad se ovo bude emitovalo, ispit će prijemni da bude gotov, koji upisuje, ko nije Šta bi za sljedeću godinu, kako da se pripremi? Ajde, ovi sljedeću godinu tamo ne krenu sad leto i kako da se pripreme za... I da li uopšte se pripremaju, ili ima svrhe? Pošto ne mogu da idu na more, mogu da tamo... Pa neka navataju nekoga ko, ne znam, nekog starijeg druga ili nekoga ko ima iskustva malo, ko je samo razumeo šta tu, znaš, šta tu, jer ima tu nešto što treba da se razume malo, zar ne, mislim, ne, na prijemnom, mislim, ti moraš da pokažeš da si
Da imaš stav, ali da imaš... Ali da nemaš dovoljno. Ali da nemaš dovoljno. Da Znači, si i da ćeš da otvoren ga za braniš, promenu. ali da mogu da te oblikuju, a i da možeš da nešto zapaziš. I da napraviš tu dobru frizuru i Ili ima neki frizer koji on specijalizovao baš samo za frizure za prijem i ja za sam PDU. čuo i to bi stvarno svima preporučio, znači ona šerpa frizura, znači stave šerpu i sigurno će upišu, evo ja im garantujem, ako ne, eto. To su neke Ako beli- ne vraćaš pare. Ako ne vraćaš pare. Koliko je 6 soma za prijemni, ako mi neko dođe sa šerpa frizurom, pa Ali i beli luk u džep opast. i beli luk može. Ali imaš ti nešto nazabiti? Ajde, evo možemo i mi nešto. Pa reci mi to, kao kakav je osjećaj kad se diplomira? Sad se ne sjećam više. Sjećam se master kad sam završio, da sam otišao u onu kafanu preko puta i da sam pojeo pljeskavicu po pivu. A to je ona pljeskavica. Da, ona prije. koju si ti pojeo. A kad sam diplomirao, ne znam, ne sjećam se uopšte. Mislim, ne znam kako se osjećaju ljudi koji završe neki ozbiljan faks posle, kao ono, mučiš se da učiš kao som. A nije slušao šta si pričao. Vidiš, da, po svojoj profesiji, pa moraš da a to je čuvaš zašto svoju on je profesiju. on je sve vreme pitao pitanja, ja slušam. Mi tako, I ti izdaš. ko policajci radimo, jedan pita, ovaj drugi ja, zapisuje. Da, pošto jedan zna piše, drugi čita. To kad završi, ne znam, ja pokušavam da završim jedan ozbiljan fakultet. A ne znam šta si ti završio. Pa ne znam da ovaj drugar što sam ga spomenuo što je završio filozofiju i sjeća se da je bio nezadovoljan svojim diplomskim i izašao je diplomirao sa prosekom nešto preko 9. I onda sam ja shvatio, nikad mi se to neće desiti. Ja neću spremiti taj diplomski. Dobro, ćemo malo pričamo o tvom poslu, šta sad radiš? Šta sad radim? Trenutno snimam neke novinske vesti agencijske. To je ono, nekad budu neke demonstracije, nekad bude nešto zanimljivo, nekad bude nešto neviđeno dosadno, kao što su konferencije za štampu i tako neke stvari. To sam, nudili su mi kad su čuli da sam s FDU-a i kao ćeš ti da radiš kod snimatelj. Ja kažem u poverenju vam jednom rekao, ali ja ne znam da snimam, ja ne znam ali stvarno. I on kao, ma nema veze, kao njima će bude super, isfoliri malo da znaš, naučit ću te. Pa nisam znao ni to, razumeš? I stvarno, oni su me prihvatili, prvih mjesec dana sam pravio karambol, stvarno, nisam znao, znam ja školski, ali ne znam da upalim, ne znam dugme, ne znam kako se menjaju. Mi imamo iste probleme, nisam znao i da palimo istu kameru, pa nam se gasila, pa ovdje nam se gubio zvuk, pa tamo vamo, sad je sve. A ti znaš teoriju si kao učio, znaš da položio teoriju. Pa ne, kao znam kadriranje, znam da Izvinite gospodine, možete stanete malo ovako da imam tu kao... Izvinite predsjedniče, malo samo... Zbog tonalne montaže, znate. A ti sad uđe odavde pa mu kaže ovako. Ali dosadno je to malo agencijsko, misli kao za nas. Zato što to ti informacija i to je osnovna informacija, znači ideš široko, ko šta gde, novinarsko, znaš, najširi mogući kadar. Posle toga, i to traje 5-6 sekundi, nema tu nekog sad nečega da ti pratiš. Nema mesta izrazu nekom svom ličnom. Ma nema kom izrazu, nema ničega. Radim to zadnjih godinu dana i snimam neke operacije. Ali možeš tu da utičeš kao. Doktore, samo sekund. Napravio sam, već neko vreme snimam i napravio sam neku glupost, sad, prošlu operaciju, nešto mi zasmetao doktor, a zaboravio sam u trenutku kako se zove i ja rekao, uvatim ga ovako, rekao, može malo samo, i on kao, jao, jesi me ti to uvatio, znaš, rekao, jesam, i onda je on morao da izađe odmah s operacije, da se skine to što je bilo iako sam ja ovdje. Ništa, vreme smrti. Vreme smrti, to je to. Da. I onda morao se presvuče. To snimam, i kao vratio se, mislim, preživeo je pacijent. Okay. Nije to bila neka ozbiljna operacija, nešto oko ili? Pa nije, nešto malo gadnije. Ali je tu najzanimljiviji deo meni buđenje ljudi iz anestezije, jer tu vidiš Snimaš i taj deo? Ne. To kao za svoj... To za privatnu kolekciju. To mene puste zato što mi je zanimljivo, zato što kao... Pa radi kompilacije, pa se pravio. I to ti je kao...
neko se budi uz najgore horror filma, a neki se bude ono, znaš kako... Ali možda ih zezaš ono kao da im kažeš gospodine, sad je 2120. godina, mi smo se probudili. Pa iskreno stalo mi prolazi kroz glavu, ali ne smem, ima i drugih ljudi tu, znaš, a i stvarno, uglavnom se ljudi muče i ono... Uspešno smo promenili pol. Gospodin, gospođo. Teško mi je da navikam, gledao sam operaciju, ali... A kako? Ja nisam znao da se snimaju operacije, što se snimaju? Pa ne, to su neke operacije koje se rade privatno i koje se ne rade na ovim prostorima nešto i onda je to korisno tim doktorima za simpozijume, za ono, super. To nije neka operacija, sad ja snimam doktore kako to rade i ono, čoveka koji je u anesteziji, nego direktno to u ranu, pa A nije ti malo gadno da gledaš? Pa iskreno, možda prve 2 operacije, zašto samo taj osjećaj, oni ti pale sve vreme krvne sudove, da ne bi krvarilo mnogo. I taj miris. Kao mene strada gledamo, ne brini, palit ćemo ti krvne sudove. Ništa. I taj miris je prvo onako neprijatan, ali onda se navikneš i onda posle čak možeš i da ogladniš. Da, budi apetit malo. I onda se, pa odradi, odem, to je nešto, desnije, ajde ne pričam gde, ali odem, ima blizu neka dobra pljeskavica, par puta sam išao posle, ali onda sam shvatio da mi ne prija to. Pa snimu, uključi kameru i kao... Kako ide, kao? Jedem pre toga sad. Jedem pre toga i onda mi je... Kada da se u sred operacije. Pečurke u Pavlaci, kačkavlje rusku. A nema bilo ništa, može batak. Doktore, čisti nešto. Kao naruči meni. Ček da pitam sestru. Dobro, ajde da ne odemo predale. Da. Znači, snimaš to. Pa šta ima novo po operacijama? Po svuda. Šta ima novo po svuda? Pa te vesti to, ja ne gledam toliko vesti baš. Ja, šta ima novo? Bili su izbori. Da. To... Nema ništa novo, u stvari, iskreno, nema apsolutno ništa novo zbog korone. Znači, imaš osjećaj da sad, pričaju mi o ljudi koji rade, ja tu ne radim toliko često, da je otprilike sad ima vesti koliko ima u avgustu, kad je najtoplije, kad su svi na odmorima, prošle godine isto sad ima vesti koji tada, znači, baš se malo radi. Dobro, bilo bi zanimljivo, pošto mi ovo snimamo unapred, pa danas snimamo na dan izbora i da kao sad Ajde da predvidimo šta će se... Ajde svi da predvidimo šta će se... Kao šta ima novo, pa ništa, bili su izbori, a ono kao za 2 nedelje bude... Kao haos. Da. Nema ništa novo, bili su izbori. Znaš, ono ljudi gledaju napolju gori grad, kao neka apokalipsa. Pa dobro, ništa, evo sad smo već malo se raširili predaleko, mislim da smo istrošili ovu temu studiranja na FDU, čuli smo tvoje neke savete, tvoje iskustva. Kako ko, ja nisam čuo već Dobro, stavi za drugu epizodu nešto. Šta? Tako, da, čuli ste savete našeg ozbiljnog stručnjaka za studiranje filmske i televizijske režije na FDU. Ako vas nešto još interesuje, pišite u komentarima. Čuli ste naše iskustva, tako da eto... Hvala ti, Pređa, to sam zaboravio kažem. Možeš sad ti da kažeš hvala vama. Hvala vama. Što ste me pozvali? Što ste me pozvali? Hvala vama što ste me pozvali u emisiju i baš je bilo prijatno. Preporučujem svakome da dođe, stručnicima. Vidimo se kada diplomiraš. I da gledamo film. Da, a mi se vidimo sljedeće nedelje sa novim ozbiljnim stručnjakom. Do tad se... Sve najbolje. Sve najbolje.